A kako vreme nas očekuje u narednim danima? Kakva će nam biti jesen, eventualno zima? I kako da ostanemo aktivni tokom letnjih, toplih, jesenjih, a i zimskih dana? Pitam moje goste, meteorologa Nedeljka Todorović i Nađu Hadžistević, pilates instruktora. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Da krenemo od vremena, kako nas vreme čeka danas, pa ćemo da vidimo dalje. Evo, prvo da spomenem, pošto je danas 9. septembar, a to je jedan karakteristični datum kad je zabeležena u Beogradu veoma visoka temperatura 1946. godine od 41,8 stepeni. To je do 2007. bila vrednost, rekordna vrednost, tek je 2007. godine prebačena ta vrednost. Hoću da kažem da se ljudi stiču utisak da je sad ovo leto i ne znam unazad 10-20 godina veoma toplo, ali kad pogledamo istorijske podatke, vidi se da je i pre 80-100 godina bilo i takođe tih toplih perioda, toplih leta, tako da to je utešno, ću reći, posle određenog broja toplih leta doći će nešto malo svežije leta, ali o tom potom. Ja. Konkretno, danas sledi promjena vremena u smislu da će kasnije popodne uveče, stvari, ako gledamo područje Srbije, počinje danas na oblačenje, bit će lokalno kiše, pljuskova, grmljavina. U Beogradu bi to bilo kasnije popodne i uveče, pre svega, bolje rečeno noću kao utorku, tako da bi sutra u utorak 10. septembra bilo primetno svežije, bar za 5 do 8 stepeni, ujutru i prepodne kiša, možda na jugu Srbije još i popodne, ali sledi postepeno razvedravanje, tako da bi u sredu bilo pretežno sunčano, ali ponovo manji porast temperature u četvrtak i petak, što je opet predznak nove promjene vremena u smislu naoblačenja i osveženja s kišom. To bi se odrazilo na vremenske prilike od subote, to je 14. septembar, pa negde do 17. Znači jedno 3-4 dana bilo bi još svežije sa maksimalnom temperaturom oko 20 stepeni. Sad da će to nekom da se sviđa, neće da se sviđa, da će neko se žali da je sad to mnogo hladno za septembar, ali takve su vremenske prilike, one su neuhvatljivi, možemo samo da ih pratimo i da se prilagođavamo. Da, kako da se prilagodimo dok vežbamo, kako to da postignemo, kako da vežbamo, a da se previše ne umorimo, odnosno ne oznojimo. Da. Pa, vezano za vežbanje u ovim toplotnim, da kažem, danima, odnosno i tim promenjivim danima, zaista sve zavisi od osobe do osobe. Recimo, u ovom čitavim letnjem periodu nama su vežbači koji god bio u Beogradu dolazili. Redko se dešavalo, baš kad je bilo to, da kažem, 40, da je neko preskočio i rekao stvarno danas ne mogu, ali u stvari većina vežbača kad uđe, kaže, je upaljena klima. Međutim, opet i tu se dešava da neko kaže, meni stvarno ne odgovara klima, tako da zaista zavisi od osobe do osobe. Neko voli da vežba ujutru, neko posle podne ili predveče. Ja recimo sam od onih kojima ne smetaju meteorološke promjene i meni zaista ja ne palim klimu i vežbam i u svim, da kažem, godišnjim dobima i temperaturama. Znači, zavisi od osobe do osobe. Da li je možda malo teže vežbati kada je kiša, odnosno ići na treninge po snegu, ili je pak lakše leti? Pa, opet da kažem, nekako treba da pratimo te, ne bih mogla da kažem sad uopšteno, zato što zaista što svako od nas ima neki svoj bioritam i nekomu je lakše da vežba u toplotnim uslovima, neko kada je zima, a neko opet više voli da vežba ujutru. Mi imamo termine i od 6:30, a neko kaže, ja, pa kako će, ko su ti ljudi koji vežbaju 6:30 ujutru? A opet, ja volim da podelim te vežbače koji vole da vežbaju, da kažem, pre posla i onda se u stvari pune energijom i u stvari, da kažem, imaju mnogo više energije da izvršavaju svoje dnevne obaveze. A opet druga grupacija, to neka ugrubo podela, vole da vežbaju uveče i da onda u stvari posle, kada se nakupe negativne energije i stresa tokom dana, da u stvari posle posla ostaje to svoj, da kažem, stres na strunjači ili na reformeru, zavisi na čemu vežbaju. Tako isto, znači, zavisi da li je letnji ili zimski tip, da li meteoropata ili ne. A
vežujem da imate i one koji kažu ne mogu da vežbam ni leti, ni zimi, ni, ili tako? Da. Yes, dakle, kojima je u stvari vremenska prognoza samo izgovor. Jeste, zato ja kažem kad me pitaju kada je najbolje vežbati, kažem najbolje je vežbati redovno. Tako da u stvari kada vežbamo redovno, da u stvari smo dosledni i da onda postignemo rezultate. Da li je to estetski, da li je zdravstveno, ili da kažem da smo u nekoj dobroj kondiciji. Redovnost je ključ uspeha. Gospodine Todoroviću, vas ću da pitam, negde smo rekli kako nas vreme očekuje u narednim danima, a jesen kakva će da nam bude? Pa evo, posle ovog najavljenog zahlađenja sredinom septembra, negde posle 18. 20. bit će blagi porast temperature, tako da bi najvratnije one maksimalne dnevne vrednosti bile tu negde 22 do 25 stepeni, što je gledajući ljudski organizam možda najpovoljnije, bilo da li je zatvorena prostorija ili otvoreni teren. U svakom slučaju, izašli smo iz ovog perioda toplog, ekstremno toplog vremena, tako da septembar je u stvari najprijatniji mesec kad se pogleda unazad decenijama, godinama i tako dalje. Vidi se da tu opadaju ekstremne vrednosti, jutra počinju da bivaju malo svežija, no ljudi mogu noću da se odmore i spavaju i tako dalje, a dan je umereno toplo. Ove godine smo imali prvi 5-6 dana stvarno i tople dane, ali dođe vreme i za promenu. Obično ta promena dođe negde u zadnjoj sedmici avgusta, ali ove godine imamo malo produženo leto, imali smo produženo leto, ali generalno temperatura sada neminovno polako pada. Možda iskoči neka vrednost relativno visoka za septembar, da bude 28, pa čak i 30 stepeni. Da podsjetim da je bilo čak i u nekim godinama i početkom oktobra maksimalna temperatura 30 stepeni, 31, 20 stepeni, ali to su retke godine. Znači, u principu, temperatura polako opada. Tako da mislim, gledajući ovako iskustveno, a i prateći u razgovorima s ljudima njihova mišljenja, mislim da su ne samo zbog vežbanja, nego inače za rad i uopšte za osjećaj, da su ove temperature u septembru i oktobru najpovoljnije za bilo šta. Možda se ide u septembru i na more, voda je topla, možda se ide u planine, nije pretjerano hladno, zavisi kako ko šta voli. U svakom slučaju, u oktobru već počinju jutarnji mrazevi, počinje u košarskom području i vetar, tako da sve polako ide svojim prirodnim tokom, samo što mi ne možemo uvek da podesimo da će, kojim danima, u kom delu meseca će to da bude, ali generalno neminovno, jer sunce je energija koja dolazi od njega, s njihove strane, sa sunca, jel, diktira sve procese u atmosferi, tako da mi nemamo kuda, znači sad mora da uđemo u jesen, u spad temperature, a da ne pričamo u novembru, tamo će da počnu verovatno i kiše i magle, zavisi kako koji dan. Znamo li još kako nas zima čeka? Ne, to ne mogu da, nemam neki argument da bi sad ja pričao ozbiljno neke detalje, tako na dugi rok je to vrlo, vrlo nepouzdano, da kažemo, mnogi smo se i opekli, tako da kažem, ako smo i pokušali nešto, ali mislim, rade se te prognoze, rade se, ali ne treba se oslanjati na tako dugi rok, pogotovo što se dugoročne prognoze u principu svode onom, temperatura malo iznad proseka, malo ispod proseka, malo više kiše, malo manje snega i tako, neke varijante koje skoro nisu praktično upotrebljive, ako ćemo onako pošteno rečeno. Znači, one prognoze koje su napred nekoliko dana, 3 do 5, a eventualno 7 ili 10 dana, zavisi od situacije, mogu da budu praktično upotrebljive, što je najbitnije u stvari da se ljudi organizuju, bilo za posao, bilo za sport, bilo za neko drugo kretanje u prirodi. Tako da ne bih smeo da pričam kakva će biti zima. Vidjet ćemo možda kasnije kad dođu prvi znaci krajem novembra, da li će biti krajem novembra prvi sneg, što je uobičajeno. Kada je reč o padavinama, da li je ova godina sušna u odnosu na prethodnu? Ako uzmemo, prvo imali smo sušno proleće tamo februar i mart mesec, u aprilu je bilo kiše, u maju, u stvari izvinjam se, jun je bio najkišovitiji ako gledamo ovu godinu, ali on je letnji mesec, iako je bio nadprosečno topao, ali on prebacio sumu padavina onu mesečnu za 50, negde i za 100%, znači dvostruka količina kiše. E, onda je došao ovaj sušni period od one posljednje pljuska od 2. jula, pa znači od 3. jula, pa sve do, eto, pre neki dan, izuzetno sušno vreme, vrlo mala količina padavina, ali kad se svih ovih prethodnih osam padavina, količina padavina u prethodnih 8 meseci
sabere, to je relativno malo ispod prosječne vrednosti. Samo što su padavine neujednačene. Znači, u nekom mjestu padne neki pljusak za sat vremena, ispuni mjesečnu onu prosek ili kvotu, a u nekim mjestima ne padne ni kap. I to je karakteristika letnjeg vremena kod nas. S tim da smo imali u julu i augustu stvarno retku pojavu pljuskove grmljavine, stvarno je veliki manjak padavina. Evo, na primjer, u Beogradu je u augustu palo svega oko 3 mm kiše, a prosek je 65. Znači, vidi se da je stvarno, ali sad u septembru, pa da kad je do kraja godine, verovatno će biti najverovatnije dovoljno padavina da se ublaži taj manjak iz jula i augusta, tako da na kraju godine mislim da će to biti bliže nekoj prosječnoj godišnjoj vrednosti nego da bude manjak. E sad, kad neko radi analizu detaljno, on mora da ima u vidu da sume mjesečne nisu toliko poznane, mora se gledaju ti detalji, kao što sam rekao, od 3. jula, sušni period do početka, i onda mora da se tumače, prati uticaj takvih vremenskih prilika i na ljude, i na biljke, i na sam živi svet. Da li vi vežbate? Vežbam. Ja sam decenijama u sportu i vežbam redovno. Idem na trčanje redovno i prekjuče sam bio na plivanju na Adi i tako dalje. Mislim, uvijek ima neki popunjen program sportske aktivnosti. Nađa, možete samo za kraj da poručite našim gledocima kako da motivišu sebe da vežbaju, ali redovno. Što je jako važno. Kada pričamo o ovaj navikama, znači to je u stvari lepljenje navike za naviku. I onda ako bi uopšte da motivišemo, jer motivacija je stvarno jedna ogromna tema i suština je, znači, da ako hoćemo da promijenimo nešto, da u stvari ako peremo zube svaki dan u isto vrijeme po ustanju, tako da i krenemo sa nekom tom fizičkom aktivnošću odmah iza te navike. Uzela sam tu naviku pranja zuba zato što svi radimo. Tako izaberite neku naviku što svakodnevno radite i tada, da kažem, zalepite tu novu naviku da je ne bi, izgubili. Ali bih sada iskoristila priliku da pozovemo sve gledaoce da zaista vežbaju i da kažemo da je najbolje vreme vežbanja u stvari redovno vežbanje i da ne zaborave da se hidriraju u ove tople i dalje septembrske dane. Hvala vam puno što ste ovo jutro bili sa nama.